jer su mi stvarali prešur. Kriva strana. Aha, kaj si mi Nebitno, uložil bez maknuo sam addona. addon, smeta mi. Smeta mi. Mi niti jedna od ovih boja nije toliko vidljiva, možda je purple vidljiv više nego zeleni. Zeleni ništa ne vidim. Dobro znaš da ćeš sam zaboravit. Pa ja, i veća je šansa da ću ga odraditi sa time da ću ga ja zapamtiti nego da ću se overloada sa 15 različitih informacija. Ja, na prvome. How about na zadnjem? Kriva strana. Dobro pamćenje.